Ima i krumpir, da, a u gradu i sad smo to drugi. Ovo još nisam doživjela. Da, ja moram kažem šta sam ručala. Evo, šta ste danas ručali? Kažemo šta ste kuvala. Supu i mesa i pitu, eto šta će drugo. I kolače. I kolače sam. Kakve ste kolače pravili? Da, to je nešto sa... Slično kao tort. Kakav vam je inače nedeljni ručak? Dobar. Kaj, ali imate ikad ručak bez mesa? O, kako da ne bude. Nedeljom? Nedeljom ne bude meso obavezno, a od drugim danima kako kad. Stari smo pa i ne treba na puno. Što mislite o vegetarijanskoj kuhinji? Dobro je, samo ovo... Mi šta imamo, to spremamo. Mi to ne... Kao da kažem, ne običajemo to, a dobra je to kuhinja. Malo juhe i 2-3 komadića mesa od pileta. To je normalni nedeljni ručak, a drugo, svinja nemam, imam par kokoši. Sin ne radi nigdje, a moja mirovna je 1100 kuna. Jete meso svake nedelje? Kad ću kakve prilike. Dok ste bili mlađi? Jesu onda ručkovi bili bolji? Mogla sam više raditi, onda sam radila i svinje, i živad, i više, a sad ne. Šta ste kuhali danas dobro za ručak? Ono što mi je bilo povolji za jelo, za jes. I što je to bilo? Pečeno meso, krumpir, salata, juha i plaći, sve što je za jes, nedeljni ručak. Jel imate ikad nedeljni ručak bez mesa i bez kolača? Kolača se treka, ali bez mesa, ne, da ga puno ne jedem. Što mislite o vegetarijanskoj hrani? Pa ništa posebno, zdravo. Jel je jedete kad? Rijetko. Jel vam ostalo možda što od ručka? Je. Možemo vidjeti što ste kuhali. Naravno. Hvala lijepo. I šta ste dobro roštiljali? Pa svinjetinu. Svinjetinu, vidim da imate tu neki krumpir. Da, da. I juha, normalno. Ne smeta vam što smo zamirili u vaš lonac. Naravno da ne. Evo da probamo i te domaće soko bazge. Koga je pravio, vaša supruga? Supruga, da. Koja se stidi, koja se skriva upravo ovdje, sa strane. Točno. Sigurno nećete izići. Nemoj moliti. Izvolite. Ništa, hvala lijepo. Evo, probat ćemo taj domaći sok. Odličan je, nevjerojatno, ovdje svi u selu izgleda imaju dobar sok od bazge. Svi su me ponudili sokom od bazge. Izbjegli nekoliko ponuda za ručak. Nažalost, rado bi ostao, ali moramo dalje. Sada idemo u Marindvor. Ko zna šta nas tamo čeka? Znači, juhu ste pravili? Da, domaću. Pečeno pile, pire krumpire i zelena salata. To vam je inače nedeljni ručak. Pa zavisi kako kad. Nekad. Jel imate uvijek ručak s mesom? Pa većinom da. Jeste ikad imali vegetarijanski ručak? Nismo. Što mislite o takoj hrani? Pa ko voli neki izvoli. Da, jeste pravili kakve kolače? Jesmo. Što ste pravili? Medeno srce. Možete nam pokazati? Još i to, da. A juhu, pohala sam piletinu, rižu i zelenu salatu. Je li vam ostalo što od ručka? Je. A možemo vidjeti? A ja ne možete sabrni da ću za to. Pa evo da vam malo privirimo pod lonac. Ljudi su znatiželjni šta je pod vašem locom. Znači imamo jednu jako lijepu juhu. Riža jedemo. Evo ga, zavirali smo vaš lonac. E. Izvolite. Jajva, ribi, usto. Ko voli uz meso. Imate li ikad vegetarijanski ručak? Imam. Imate. Imam. Što mislite o takvoj hrani? Super je, super je. Nekad pojeste, znam, nekad ja znam napraviti nekad ovaj, kak se zove, onaj sejt. Da, volim isto napraviti pohani karfiol, tak mjesto mesa, ali tako, super je to. Kako je to u Slavoniji vegetarijanska hrana? A ču, pa nije bitno, mislim, gdje jesi, bitno da se zdravo hraniš, a? Možeš jesti i u Slavoniji, u Dalmaciji, ribu i povrću. Šta ste to ubrali? Purana. Hoćete ga praviti za ručak možda? Za večer. Za večeru. A šta ste za ručak dobro pravili? Pravila sam janjetinu sa krumpirima i juha domaća.
Jel imate ikad vegetarijanski ručak za nedelju? Pa baš ne, ali bude ove tikvice i paprika pečena i tak to. A što mislite o vegetarijanskoj hrani? Pa super, ko može. Juha i pohana piletina. A kolači neki? Evo imamo. Svatovski imamo. A kakav je inače nedeljni ručak? Pa uglavnom bude tak, malo bolje. Jel imate meso svake nedelje? Da. Pa uglavnom svake, uglavnom. Jel možete zamisliti ručak bez mesa? Možemo. Pa mogu, sva zamisliti. A šta mislite o vegetarijanskoj hrani? Pa nisam... možemo sve zamisliti, ali ne možemo vas bez toga pa... Ne preferiram, ali mogu sve zamisliti. Nije loše svašta probati, svašta vidjeti i znati. Smijemo vidjeti. Zavirite vaš lonac. Smijeli, kako ne smijeli. Evo, ajde, da zavirimo vaš lonac. Salata, da. Pohano meso, juha, krumpir, još jedna i salata, rotkvica. Da, i to je to. Evo, hvala lijepo gospođo što ste nam pustili da zavirimo pod vaš lonac.